Posle osvojena 4 boda u prethodna dva kola, Radnički juriša na nove bodove. Pokušaće da u nedelju poprave skor protiv Tabana. Prema rečima trenera Belih Aleksandra Kuzmanovića, ekipa je u potpunosti spremna da odgovori igri Jagodinaca, čiji je tim spoj mladosti i iskustva. Znamo da se radi o kvalitetnim školovanim igračima, profesionalcima pre svega, tako da očekujemo jednu pravu fudbalsku onako utakmicu, da ne kažem svaka srpska ligaška utakmica je pravi rat na terenu. Mi se nećemo povući ni za jedan metar i pokazat ćemo da smo mi domaćini ovde i da se mi pitamo za sve. Stefan Marković pozvao je navijače da dođu na stadion jer je cilj Belih pobeda i osvajanje bodova. Kao što je šef rekao, atmosfera je na zavidnom nivou, s obzirom da se pobedilo na gostovanju posle nerešenog ishoda kući. Sada nam dolazi ekipa Jagodine, koja je iskusna ekipa, spoj iskustva i mladosti. Međutim, igramo na našem terenu, imamo svoj cilj, a do tog cilja vode samo pobede i nadamo se da ćemo to ostvariti i krenuti ka vrhu tabele. Pozvao bih sve navijače da dođu što većim broju da nas podrže, jer posle ovog meča nastaje teško gostovanje u Varvarinu Temniću, ali idemo utakmicu po utakmicu i sa ovom pobedom bi krenuli ka vrhu tabele, kao što sam i rekao. U prelaznom roku koji je završen danas, Radnički je pojačan za trojicu igrača. U dresu Belih igraće Petar Ćirković iz Niša, Uroš Tomanović iz Beograda i Nemanja Milošević iz Jagodine. Utakmica treće kola igra se u nedelju na stadionu kraj Niševa od 16:30, a snimak toka meča pogledajte na našoj televiziji istog dana od 21:10.